Centar za kulturu opštine Malo Crnić je premijerno izveo predstavu Sabirni centar koju je režirao Slobodan Ćustić. Sabirni centar na skroz drugačiji način. Pa svaka vam čast za ovo što ste uradili večeras. Pa ja odavno želeo sam da napravim Sabirni centar po nekom mom osjećanju. Ja smatram da pozorište treba da čuva i tradiciju i da šalje negde neke poruke i da se sve pokuša u jednoj predstavi uraditi. I ja sam to, evo, oslanjujući se na narodne običaje, na vlaške narodne običaje, ja obožavam vlašku muziku i taj narod uopšte, jednostavno to je moja energija, to je... I kad sam gledao prvi put Sabirni centar, samo sam pomislio, treba dati razlog, treba dati realnost svom tom dešavanju, da je nešto zaista moguće da se to desi. Dakle, neispitane su dubine i širine vlaške magije i ne bih savjetovao nikom da se zezne s tim. Dakle, nije, i tu postoji jedna određena energija, jedna sila koju, jedna sugestija koja je opstala toliko vekova, dakle, i sad sam ja to ne zloupotrebio, jer ja mislim da nisam nikakvo zlo uradio s time, jer jednostavno vidim da su ljudi oduševljeni, ono, gledali, ja, kaže, otkad ovo nisam vidio, pa evo, pa. Dakle, napraviti jednu lepu predstavu koja će da raspolože ljude, koja će da ih malo potrese i da ih natjera da se malo zamisle nad onim šta se dešava na groblju kad oni dođu posle 10-15 godina, ako uopšte dođu i tako. Svega ima. A s obzirom da je večeras predstava prvi put igrana premijerno, kakvi su vaši utisci? Da li je to bilo grešaka? Da li ste ponosni na svoj ansambl? Naravno da je bilo grešaka, jer jednostavno nismo, to su uglavnom ljudi koji su zaposleni, neki studiraju, neki idu u školu, neki idu prepodne, neki idu popodne, ogroman je ansambl, jako ih je bilo teško i komplikovano okupiti. Recimo, ovo je večeras bio peti ili četvrti progon. Inače, ide bar 10 progona, recimo, pa posle tih 10 progona onda idu 2-3 generalne, pa ide premijera. Dakle, ovi glumci i ova ekipa nisu imali taj luksuz da rade onako kako treba da se radi, već jednostavno silom prilika, znači kad sam mogao da ih okupim, tad smo imali probe. To znači da su ovi vaši amateri u stvari profesionalci. Da li je neki od likova vama nešto draži ili uloga nečija u ovoj predstavi? Da, evo recimo Bata Konj. Da li je to zbog nadimka? Ne, to je jedan zaista, evo, kad je on izašao, dakle, energija se rodila na sceni, zatim Lepa Pekarka, zatim Petar, profesorov asistent, dakle, te tri uloge su mi nekako najviše prirasle za srce i lepo sam s njima sarađivao, zatim Milica koja je igrala profesorovu ženu, pokojnicu, dakle, i ona je isto, bilo je divno, bilo uživanje posmatrati kako ona od prve čitaće probe pa do premijere, koliko je ta devojka napredovala. Milina, kao trava kad raste posle kiše. A s obzirom da ste večeras probili led, gde dalje putuje predstava? Dalje predstava je vlasništvo Centra za kulturu i opštine. Ja moram i ovog puta, verovatno nekome to može i da zasmeta, ali ja sam uvijek volao da kažem svakome ono što mu pripada. Dakle, sve čestitke predstavniku opštine i lokalnoj samoupravi, zato što godinama održavaju, dakle, bez obzira koja je opcija ovde, dakle, ovde postoji jedna ekipa ljudi koji paze na svoje sugrađane. Evo i ova na čelu sa Mališom, ja kažem Mališa,
zato što već ga onako posmatra više privatno, zato što ljudi koji toliko daju na pozorište, koji toliko, on je dakle sve ovo omogućio, tražio sam ovaj videoprojektor koji je spadao u jedan od boljih i oni su to sa zadovoljstvom, mislim, ono, platili su, naravno da to ostaje sada Domu kulture. Nisam ja ništa bacio, ali režirao sam ja i na drugim mestima, pa je bio problem da dobijem bilo šta. Dakle, predsjednik opštine je izuzetan čovjek, trebate ga čuvati jer je jednostavno pravičan i važno mu je Malo Crnić. Lepa pekarka. Da li je bilo teško ući u lik? Nije, divan lik, negde mi je energetski odgovarao, jer kad treba da se govori glasno, da se skakuće, tu sam dobra, tako da jako mi se dopao lik, posebno mi se dopao način na koji je reditelj Slobodan Ćustić to video i njegova interpretacija i rad sa nama, zaista uživala sam u ovom liku. Koliko dugo ste pripremali predstavu? Nekoliko meseci smo pripremali, naravno sada su pred kraj, pred premijeru intenzivne bile probe i pripreme, ali ono što mi se jako dopalo, što je reditelj negde osluškivao koliko mi možemo i šta mi možemo, i čini mi se da je uspeo negde blizu maksimuma do svakog od glumce i stvorio je jako, jako interesantne i simbolično rečeno plastične likove. Ćusta, reditelj, reče da predstavu poklanja Kulturno-prosvetnom centru Malo Crniće i glumcima koji su učestvovali u njoj. Gde planira predstava dalje da putuje? Pa znate kako, to ćete videti sa direktorkom Centra za kulturu, a ja kao glumica ići ću gde god nas budu pozvali. Kakvi su vaše večeras utisci posle ove premijere? Pa još uvek smo pod utiscima. Zaista prvo bih hteo da čestitam svim glumcima na utrošenoj energiji, na kilometrima koje su dolazili i odlazili sa proba. To su glumci amateri, ljudi koji radi život nečega drugog, ali veoma rado svoje vreme provode ovde u našem amaterskom pozorištu i drago mi je da je ova predstava ugledala svetlost dana, da su se predstavili publici u prepunoj sali Centra za kulturu ovde u Malom Crniću. Mislim da je publika i tekako dobro primila ovu predstavu. Oni daju sve od sebe, mnogo rade, kao što ste mogli da vidite, mnogo glumaca na sceni, mnogo statista. Zaista se možemo pohvaliti, eto, i pored predstave gospođe Mekam i gospođe ministarke, evo i treća predstava koju ovi ljudi rade, za kratko vreme su uspeli, mislim, da zadovolje ono što je publika od njih očekivala. Meni je drago da je sav uložen njihov trud i novac i vreme koje su utrošili danas se predstavili i nadam se da će ova predstava, što se više puta bude prikazivala, da će biti sve bolje i bolja. Po mom ličnom utisku bili su i večeras odlični. Ja namerno nisam hteo prisustvovati probama do sada, da bi ovo bilo i jedno veliko iznenađenje. Mislim da je i tekako jeste pozitivno. Naravno, čestitao i gospodinu Ćustiću, Sabirni centar će od danas predstavljati opštinu Malo Crniće na raznim gostovanjima. Bilo je to mnogo ljudi sa kojima naš Centar za kulturu sarađuje. Pre par dana vaša televizija takođe ispratila i premijernu predstavu Šumske bajke naše dečije scene. Trudimo se da uložimo u kulturu onako koliko su naše mogućnosti. Ovi glumci su skromni, možda i scena jeste skromna, ali bitna je ljubav prema umetnosti koju zaista oni nesebično pokazuju i mislim da smo večera svi uživali.